Bre, vidiš ti kako ovo izgleda? Ako ti nećeš da središ, ja ću bre da središ. Čime bre središ, šta da radiš? Sad ću sve da srušim. Dok sluša Jovicine reči, Daliboru se pred očima odigrava prava noćna mora. Da li će Jovica zaista da sruši kuhinju? Ako će bude bolje ruši, šta me boli ovo, ruši, više nema šta da radi. Ajde. Kuhinja Kakadua postaje prava paklena kuhinja. A Jovica? Ponekad obožavam svoj posao. Bravo, čoveče, ulepša ste mi dan. Evo i vama da pomogu. Hvala sa petičkom. Prvobitno loše sređena kuhinja postaje prava ruina, na čijim se temeljima nalazi sve što je staro, prljavo i neupotrebljivo. Da je krenuo lupo, prvo sam bio u stanju šoka, nisam verovao šta se dešava, ali posle par trenutaka sam se otreznio i pomislio sam sebi, može biti samo bolje, gore ne može biti. Vidite vi koliko je krša bilo ovdje. Ova prljavština ne može se očistiti, ovo samo da se polupa, da se razbije i da se izbaci napolje. Ovako je najbolje. Jovice, Šta je? što si uradio, čoveče? Sve da se struši i ponovo da se napravi. Pre svega šokiran prizorom pred sobom, vlasnik restorana i dalje ne može da poveruje da nestaje sve što je godinama svakodnevno koristio. Masno, prljavo, nikad. Ni za šta ni. A vi? Šta vi gledate? Pa ništa. Kako je stanje kod vas? Isto kao u kuhinji. Isto kao u kuhinji, vidi. Čekajte malo. Vidite ovo. Sve rđe i buđe. Boga pitaš šta da sve nema. Šta je ovo, kamenje koje drži sudoperu? Da. Vidio. A ovo je kant. A joj, šta je ovde se Bog stvorio? Pikavci, papiri, paučina, prljavština. Ovdje je sve u haos. Ovo... Staro, trošilo se. Tu mora rosve da ide, znate vidite. A ovo, šta je ovo? Vidi gdje držite šoljice, čajeve. Ovdje nigdje rosveja nema. Sve je staro i pohabano. A ovo? Neće šoljice same da se operuju, da? Sad će da operujem. Bože moj, bože. Bušanke razpremljen, zaboravio sam zato što sam gledao šta se dešava u kuhinji. Pošto su se smirile strasti, vreme je da osoblje staloženo prihvati promenu. Mislim da je ovo pravi potez, mislim da je bilo krajnje vreme da se nešto promeni, da dobijemo neke bolje uslove, mada mi je na trenutak bilo malo žao s obzirom na ovolike godine, ali dobro, to je bio samo trenutak. Težak katanac na bravi znači samo jedno, kraj ovog filma. Ostavio sam gazdi u obavezu da renovira restoran. Ili u suprotnom, Kakadu će odletiti sa Tamiša. Alo, druže, hoću da vas upozorim da ste se upetljali u vrlo mračne poslove. Ne znate vi s kim imate posla.